Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli na kanal naše Balkan televizije. Ja sam Tamara Stojmirov, počinje naš jutarnji program pod nazivom Uz jutarnju kaficu. Meni je kafa, uz jutarnju kafu, pardon, meni je kafa na stolu. Tako da, eto, nadam se da ste se i vi udobno smestili, da ste spremni da ispratite ono što smo vam mi pripremili za danas. Moj prvi gost koji će mi se pridružiti za nekoliko trenutaka je gospodin Miroslav Parović, predsednik Narodnog slobodarskog pokreta, i ukoliko želite njega nešto da pitate, eto, imate nekoliko minuta da se pripremite i da to učinite onda u narednih 60 minuta, obzirom na to da znam da kada gospodin Parović dođe uvijek imate mnogo kako komentara, kritika, tako i pitanja. No, pre toga podaci o vremenu, da čujemo kako nas vreme očekuje tokom današnjeg dana. Toplo, ja bih rekla ovako, iako nisam meteorolog, ali sudeći po ovim temperaturama, danas maksimalna dnevna temperatura u Subotici 22 stepena, u Novom Sadu 21, u Beogradu i Kragujevcu, kao i Loznici, 19, Užice takođe 19, Niš 20, Negotin 24, Sjenica najhladnija, naravno maksimalna temperatura, danas svega 11 stepeni, Vranje 19, i Priština 20 stepeni. Prelistat ćemo i dnevnu štampu, tačnije ja ću vam pročitati koji su to naslovi obeležili dan za nama. Evo, ovako izgleda naslovna strana Kurira. Na naslovnoj strani je naš jučerašnji gost, dr. Vojislav Šešelj, koji tvrdi da je Čeda uzeo 5 miliona od Miškovićeve otmice. Tako izgleda naslovna strana Kurira. Sada ću vam pročitati i šta zapravo Mišković kaže. Đinđić je bio ogorčen zbog Čedinog šurovanja sa zemunskim klanom. Ovo je svakako tema koja se malo, malo, ne znam da li ste primetili, ali proteže kroz naše medije. Zatim, evo jednog apela Ivici Dačiću. Dačić u smeni bahatog ambasadora. Ristić uništio rezidenciju u Parizu. Srbija plaća kaznu od 100.000 evra. O ovome je juče pisao Kurir, dakle radi se o ambasadoru Ristiću, našem ambasadoru u Francuskoj, koji je čak stigao da promeni prozore pa stavio neke PVC kako bi mu bilo malo ugodnije i tako dalje, tako bar pišu novine. Pa evo, ovoga puta Kurir nastavlja priču i donosi upravo informaciju koliko Srbija mora da plati kaznu. Zatim, ko je kriv? Renovirana Slavija se raspada, bukti rat grada i izvođača. O tome smo toliko pričali, bar u ovoj, ali i u drugim našim emisijama, tako da ja ništa dalje od ovoga ne bih komentarisala. Naslov, a i fotografije unutar novina kažu sve. Čekajte baš da nađem slike, da vam pokažem i kako to izgleda. Pretpostavljam da slika ima, da, naravno. Dakle, Kurir istražuje kako su protraćene pare građana. Dakle, novi Platona slavi, još nije ni zvanično otvorena, ploče su već popucale, umjesto da sankcionišu krivca, investitor, projektanti i izvođači radova se prepucavaju. Evo, ovako izgleda trg Slavija, mada najbolje bi bilo ako vas ne mrzi, ako želite da se iznervirate recimo danas, prošetate do trga Slavija i vidite kako to sve izgleda. I sada tu imamo razno razne izjave. Vesić naravno napao izvođače. Miljković kaže da su krivi podizvođači i tako dalje i tako dalje. Ali ponovit ću da su gosti koji su dolazili u emisiju Uz jutarnju kafu i itekako apelovali da je trg na Slaviji urađen nekvalitetno, što se evo možda mjesec i nešto tako nakon beogradskih izbora i potvrdilo. Eto, o tome danas piše Kurir. Zatim Marko Nicović kaže Mihajlović je naredio da ubiju kuma i Šiptara. Jedan bizaran zločin u Pirotu, isekao drugu mali prst zbog 300 evra pa ga stavio u džep. I to se dešava. Dakle, ovako izgleda naslovna strana Kurira. A Blic danas donosi povrede Nataše Bekvalac. To je ovako tema koja je okupirala naše medije prethodnih nekoliko dana. Ovo su dakle Natašine povrede. Ovo je dokaz brutalnog nasilja i naravno i mi ovom prilikom apelujemo i osuđujemo svaki vid nasilja i apelujemo na sve žene, ali i muškarce naravno, da ukoliko dođe do bilo kakvog nasilja, bilo da je ono fizičko, bilo da je ono mentalno, da
prijavite i da nikako ne ćutite. Dakle, ovo su Natašine povrede, modrice i ogrebotine ispod oka i veliki podlivi na rukama demantuju nasilnika koji tvrdi da nije udarao suprugu. Podsjetit ću vas, on tvrdi da su se malo gurkali i čupali, ako se ne varam. A evo i njegove šokantne odbrane. On za Blic kaže da su Natašine modrice nastale od masaže. Kao što nisam želela da komentarišem ni Slaviju, pa sam ipak morala. Ovoga puta ne bih ništa dalje o tome, samo ću napomenuti još jednom da podržavamo akciju Stop nasilju nad ženama. Zatim, policija češlja Udovičića, otkrivamo ključni dokaz u aferi Univerzijada. Master plan plaćen 572.000 evra, koštao samo 30.000 evra. U aferu su, pored srpskih zvaničnika, uključena i dvojica čelnika Evropske univerzitetske sportske asocijacije. Eto i o tome danas piše Blic. Zatim, sumnjivi tokovi novca fondacije Dragice Nikolić. Dragica se talila sa izvođačima radova, pita se Blic. Odgovor verovatno možete naći unutar njega. Eto, tako izgleda naslovna strana Blica. Nešto kasnije pročitat ćemo i kako je pisao dnevni list danas, koji su to naslovi koji su obeležili dan za nama, ali pre toga jedan kratak promo, onda nastavljamo dalje. Meni će se pridružiti gospodin Miroslav Parović. Situacije na koje niko nije imun i koje niko u životu ne može da zaobiđe. Kako iskustvo življenja imaju poznati? Šta za njih znače prepreke, porazi, usponi, novac, ljubav? U šta veruju, a šta ih plaši? Jesu li uspeli da oproste i zaborave? Čemu se nadaju, a čemu raduju? Ostvareni ljudi i oni koji su se pomirili sa sobom odgovaraju u emisiji Iskreno sa Aleksandrom Simić. Petkom od 23 i nedeljom od 17 časova. Samo na televiziji Naša. Poštovani gledalci, kao što sam rekla, meni se pridružio gospodin Miroslav Parović, lider Narodnog slobodarskog pokreta. Dobro jutro, gospodine Paroviću, dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste? Evo, nije loše. Nije loše. Hoćemo li da prokomentarišemo neke od naslova koji su obeležili dan za nama, pa da onda nastavimo neku malo širu priču, ako se slažete. Evo, za početak, ja sam rekla, svako malo pa se negde pojavi priča o tome ko je uzeo novac od Zemunaca, u ovom slučaju ko je uzeo, tačnije Vojislav Šešelj tvrdi da je Čeda uzeo 5 miliona od otmice Miroslava Miškovića i tako dalje. Sada, vola bih da mi to prokomentarišete, a sa druge strane da mi prokomentarišete potrebu da se iznova ponavlja ovako jedna slična priča. Pa razlog za ponavljanje takvih priča je u suštini zato što one nisu zatvorene, zato što je činjenica da smo tokom 2000. godina, dakle od 5. oktobra do danas, imali mnoštvo problematičnih stvari koje nikada nisu rešene, i kada nešto ne rešite, po tom principu se uvek to vraća. A posebno je razlog tome što je i Miroslav Mišković izašao sa svojom biografijom, odnosno što će se ona pojaviti uskoro u prodaji, i gde on navodi neke detalje koji su vrlo interesantni. Ja mislim da će upravo ta knjiga Miroslava Miškovića i njegova odluka da se sada praktično na neki način indirektno uključi u politički život ove zemlje kroz svoja autentična, očigledno, svedočanstva, će mnoge stvari rasvetliti, a ja verujem da će mnoge stvari na političkoj sceni i uopšte na društvenoj sceni dobiti drugačije svetlo i dobiti možda i drugačiji na kraju epilog od onoga što do sada imamo, odnosno da će se neke stvari razrešiti. Iz tog razloga mislim da sada sa jedne strane jedni u tome vide šansu, s druge strane drugi zatrpavaju sad
celokupnu tu priču sa nekakvim recikliranim, kako ste vi rekli, pričama i pominjanjem opet Zemunaca koji su ubijeni još 2003. godine itd. Međutim, sve o svemu, važno je da se stvari zatvore da bismo mi mogli da idemo dalje. Mračan je period te 2001. 2. 3. godine, dakle, kada je uspostavljena vlast posle 5. oktobra, a kada nisu uspostavljeni normalni principi, kada nisu uspostavljene normalne vrednosti i kada smo imali realno obračun mafija, najgorih slojeva ovog društva, što je sve rezultiralo na kraju ubistvo Zorana Đinđića, premijera ove države. Tako da, bitno je da rasvetlimo, ali ukazao bi narodu na Miškovića, koji se sada ne pojavljuje više u onoj ulozi tajkuna koji je kao opljačkao državu. On se sada pojavljuje kao autentični svedok i za mene možda najstrašniji deo njegove priče je da je on iznao predviđanje da će do 2030. godine i našim regionom, a i celim svijetom upravljati jedno 30 korporacija svetskih. To je njegovo razmišljanje, njegova ideologija. I ja bih sad rekao, ja nisam se protivio i ne protivim se bogatim ljudima u zemlji. Potrebno su da postoje kapitalisti. Dobro. Zašto sam se ja uvek protivio Miroslavu Miškoviću? Upravo zbog takvih stvari. On očigledno želi da bude. Takvi ljudi žele da budu neformalni centri moći. Oni hoće da izmeste državu i državno upravljanje na njihove privatne firme. I on je to i rekao i u svojoj biografiji, u svojim intervjuima i u svojim novim nastupima. E, zato je problematičan Miroslav Mišković. Da, kajem konkretno, izražavate bojazan za šta? Ja izražavam bojazan, ne bojazan, nego činjeničnu stvar da je Miroslav Mišković deo onih globalnih elita, a verujem da ćemo o tome pričati, naravno manji deo, obzirom da smo mi mala država, koji planiraju i već uveliko rade na tome da svu vlast i svo odlučivanje o našim životima izmeste ne više da to bude na državama, nego da bude na njihovim privatnim korporacijama. I on to negde sada i priča u ovoj svojoj biografiji iz koje mi čupamo, odnosno mediji čupaju ove detalje koje svi razumeju. Atraktivne, dobro. Ali ja sad ukazujem na mnogo maligniji deo priče. Suštinski je to ideologija. I to je ono zbog čega mi trebamo kao društvo, koji nismo tajkuni i nećemo biti tajkuni, da se borimo protiv takvog principa. A koliko je realno da se to desi zaista? Pa, je vama bilo realno da se započne bombardovanje jedne države kao što je sada Sirija, mimo odluke svih svetskih relevantnih organizacija kao što je Savet bezbednosti i Ujedinjene nacije? Dobro, ali možemo da poredimo konkretnih dokaza, te dve stvari? Pa možemo, znači očigledno da postoje iza scene upravo te korporacije koje imaju svoje interese, koji su nezavisni od interesa naroda i država. Dakle, vi imate da se narodi i države protive nečemu, a da se to čemu se ljudi protive ipak dešava. Što znači da iza scene postoje nekakvi Miškovići koji guraju stvari u sopstvenom interesu, mimo sve logike i mimo svih naših ljudskih potreba i čega god. Znači, tako da je to zaista jeste u ideološkom smislu bitna stvar. Znači, Mišković je ideolog jednog globalnog poretka. Protiv koga sam ja? Dakle, ja nisam protiv bogatih ljudi koji imaju firme, kapital i tako dalje, tako dalje. Naprotiv, oni su potrebni. Ali protiv ideologije globalizma, gde će nam objasniti na kraju da nama ne treba demokratija, da nama ne treba država, da nama ne trebaju parlamenti, nego da su dovoljne privatne korporacije i da one trebaju da upravljaju državama, samim tim i narodima i životima svakog od nas. E, ja se tome protivim. E, zato je ovo Miškovićevo sad verovatno posljednje, obzirom na njegove godine i ostalo, izlazak u javnost i njegova posljednja agenda koju ima je očigledno postavljanje ideološkog temelja da se mi pripremimo da u narednih 10 ili 15 godina će i državom Srbijom vladati nekakve privatne korporacije. Tome se treba protiviti. Način da se tome usprotivi jedno društvo jeste da se naprave duboke institucije, da se napravi sistem koji funkcioniše, koji može da se odupre s jedne strane kriminalu, bahatim ministrima, bahatim direktorima, bahatim predsjednicima opštine. Mi smo onda ozbiljno ugroženi, jel? Pa naravno da jesmo. I to treba narodu reći. Ugroženi smo defetizmom, ugroženi smo nepostojanjem institucija, ugroženi smo nepostojanjem ideje da je moguće drugačije. To je ta apatija koja nam se zadesila. Znate, ako sam ja u pravu,
čitajući ovo što je Mišković rekao, mi možemo doći i u goru poziciju od ovoga dana što imamo. Znači, da li shvatate, danas mi ipak koliko toliko, iako klizimo ka privatnoj državi, ali koliko toliko postoji mogućnost da vi na nešto utičete kao jedinka, kao čovek. Zamislite, ako je Mišković u pravu da će u narednih 15 godina početi da vladaju privatne korporacije, na koji način vi možete da utičete na vlasnika te privatne korporacije? Na koji način vi možete nešto da mu uradite? Pa to je njegovo. On ima pravo na to kao vlasnik. I mi ćemo šta svi postati najamna radna snaga u vlasništvu nekakvog Miškovića ili takvih ljudi. E to je nešto protiv čega se uzgled budi rečeno i čovečanstvo bori. Ba makar onaj osvešćeni deo. To smo evo mi sada. Prvi put je neko, a to je Miroslav Mišković, javno rekao da to jeste ideja i za Srbiju, da to jeste ideja i za ovaj region, da će u narednih 15 godina svu vlast preuzeti privatne kompanije. Protiv toga se treba boriti. Da, ima li kome Miroslav Mišković da preda dirigentsku palicu i da taj neko diriguje baš onako kako je i on to radio? Pa pre svega nisam siguran da je Mišković to samo od sebe radio. Jasne. Očigledno je, ponavljam, on deo globalnih struktura koje na taj način upravljaju društvima. I to više nije sada, znate, vi imate ove teorije zavere gde ljudi o tome pričaju, pa onda to deluje malo ludački, malo nemoguće i ostalo. Pa čovek je živ, zdrav, vlasnik kapitala, vlasnik jedna od najvećih kompanija i priča o tome javno. To znači da je to sada došlo do toga da ima legitimitet javne stvari. To je sada jedna legitimna postavka. I hoću reći, protiv toga se moramo boriti. Ako nam se desi to, onda ćemo biti zaista kao iz onih najgorih filmova naučne fantastike koje su predviđali u budućnosti upravo to u čemu Mišković sada priča. Dakle, da smo svi radnici u nekoj privatnoj firmi i da svi naši životi zavise od toga. Ja sam ipak pobornik demokratije. Dosta u ovom trenutku liči na to. Radnici koji rade u nekim fabrikama za jako mali novac, za neke druge ljude koji nisu Srbi. Tako je, liči. Ali sad samo zamislite još jedan stepen dalje. Da ti upravljaju vojskom, policijom i to direktno. Da ti upravljaju skupštinom i to direktno. Da ti upravljaju opštinom i to direktno. Dakle, to je još jedan stupanj dalje. Možete zamisliti onda situaciju. Da. Htjela bih da prokomentarišem ovo i presudu dr. Vojislavu Šešelju, o kojoj se takođe... To je očekivano. Dakle, Hag je od samog početka bio nepravičan, Hag je od samog početka politički sud i Hag je od samog početka vodio se interesom onih koji su ga osnovali, a to su oni ljudi koji su trebali da optuže Srbe da su krivi za raspad Jugoslavije. Što je naravno notorna neistina, jer su je Srbi napravili kao takvi, jedini uneli državnost kao takvi i na kraju izašli jedini sa manje nego što su uneli. I optuženi još da smo navodno krivi za raspad nečega što smo sami pravili. Presuda Šešelju još dodatno ima još jednu konotaciju da su ga potpuno oslobodili, onda bi morali da mu plate obeštećenje za provedene godine u pritvoru, to je po zakonu tako. Oni su sad odrezali kaznu u kojoj je i oslobođen jer se ne vraća u zatvor, što je naravno, što pozdravljam, sa jedne strane, s druge strane, da mu ne isplate novac za odštetu. Dakle, to samo dokazuje da tu tamo nema nikakve veze sa pravom, pravdom i pravičnosti, nego je to jedan politički sud koji je imao za cilj da zaista konzervira na kraju tu medijsku sliku koja je napravljena 90. godina da su Srbi krivi za rat. Samo jedna stvar je maligna u celoj priči, jeste što je u optužnici i u presudi Šešelju navedeno da su postojali navodni ratni zločini na teritoriji Srbije, odnosno na teritoriji naše severne pokrajine Vojvodine i da je Šešelj navodno kriv za proterivanje Hrvata iz Hrtkovaca, što opet svi znaju da nije tačno, imajući u vidu da su ljudi tada među sobom razmenjivali kuće, jedni dolazili Srbi iz Hrvatske, Hrvati i Srbi odlazili tamo, jer je u predvorju rata i u toj psihozi koja je postojala to bila narodna odluka, odluka pojedinaca da se na taj način, na neki način zaštite. Tako da,
Ima malignosti u toj presudi, ali je ona očekivana imajući u vidu sve ono što smo do sada imali prilike da vidimo od Haga. Ali ova sad dalje predstava, uzimanje mandata, neuzimanje, to je reality politički, tako da... Ratni zločinac, razbijanje njuške i sve ostalo na tome. Pa to je reality sada. Nastavak toga je reality koji služi da sad jedni i drugi pokušaju da uzmu neki jeftini politički poen. Dobro, znam vaše mišljenje o reality. Dobro jutro. Ovde Milica. Poštovanje Milica. Htela bih da prokomentarišem malo reći vaše gosta. Znate šta, ne dopada mi se, pazite, nemam nikakve veze s Miškovićem, on je jedan od tajkuna XY koliko ih ima. Znate šta, toliko se priča o tom čoveku, a mi imamo tajkuna, a što stari, što novi, a o tome ništa ne govori vaš gost. Od zadnjih 5 godina, kako je Napredna stranka došla na vlast, toliko se povećao broj tajkuna da je to neverovatno. O tome niko ništa ne sme da kaže od gosti, evo ni vaš gost, nikad o tome ništa ne priča. A uprzano idemo tim putem o čemu on priča. Mišković je jedini koji je možda o tome nešto kazao, a ovi drugi su svi tako jadni, naivni, nisu ništa uradili što ne treba. Zašto se malo o tome ne priča? E to mi je velika zamerka vašem gostu. Neka malo objasni zašto siti ove sada koji u zadnjih 5 godina to nemilosrdno rasturaju i koji baš bukvalno ubrzano nas vode tome o čemu Mišković priča. Dobro, hvala što ste se javili. Evo, gospođa je rekla... Pa ja mislim da se nismo dobro razumeli. Ja uopšte nisam ulazio u presuđivanje Miškovićevom načinu poslovanja. Dobro. Čak naprotiv, dakle, imao sam i reči pohvale o kompaniji Delta, koja je jedna od najjačih, ako ne i najjača srpska kompanija. Ja sam ovde polemisao, obzirom da je na naslovnoj strani jednih novina, pa ste me to pitali, polemisao sa ideologijom koju je on izneo. Dakle, da će privatne kompanije u perspektivi upravljati državama i da će oni biti glavni centri odlučivanja. Ja sam duboko protiv toga, kao što sam duboko protiv zloupotreba institucija zarad sticanja lične dobiti, zarad građenja poslovnih imperija, što je naravno radio svojevremeno i pomenuti Mišković, što i danas rade znani i neznani junaci. Ja da imam dokaz da znam neko konkretno, ja bih sada izašao i ovde rekao. Dakle, prosto ne znam. Znam ove stare, koji su i dalje aktuelni. Dobro, ali istina da ima više tajkuna sada od 2012. godine nego pre? Pa nisam siguran. Ja mislim da sad ima mnogo manje para nego u ranijem periodu. A kako za koga, gospodine Paroviću? Pa verujte mi, zato što se u periodu 2000-ih do neke 2005-2006. se radila privatizacija društvenog dobra. Verujte mi da je to tada su se sticale imperije. Sada se one preraspodeljuju, to je velika razlika. Dakle, mi ne stvaramo danas nešto novo i nemamo više šta staro da nas prodamo. Dakle, kažete stvarno da se niko nije obogatio od 2012. do sada? Ne, jeste se obogatio, naravno, siguran sam da jeste. Ali nije to ista mera kao kada ste mogli da napravite imperiju kao što je napravio Mišković. Dakle, ne ulazim u to da li je ona pravedno napravljena. To sudovi određuju. Dobro. Ali, verujem da bismo videli da je neko uspeo da napravi takvu imperiju u ovom periodu. Da li je neko uspeo da uzme neke pare? Sigurno jeste. Da li lopova ima? Što bi rekao Balašević, uvek ih je bilo i bit će ih. Ima ih i sada. Ali niko nije napravio tu vrstu imperije privatne koja može da utiče na političke tokove, koja može da utiče na bilo šta. Dakle, ja ne znam nikoga koja je u posljednjih 5 godina, možda i na žalost da kažem, uspeo da napravi firmu koja zapošljava 5000 ljudi. Evo vi mi recite da li znate nekog Srbina koji je u posljednjih 5 godina to napravio. A da nije već poznat od ranije, da li je to Beko, da li je to Kostić, da li je to Mišković i ostalo. Evo, neka i to vaša gospođa razmisli i neka onda uporedi. Da li sad ima lopova? Pa ima i koliko hoćete. Evo, imate na naslovnoj strani optužbe da je ministar možda uzeo 500.000 evra, ministar Udovičić. Ako je uzeo 500.000 evra, onda je on bogat čovek po svim merilima. I pretpostavljam da to nije jedinih 500.000 evra koji su kroz njegove ruke prošle ili kroz ruke drugih ministara ili drugih ljudi koji su na vlasti. Ali ponavljam, niko od njih još uvek nije napravio imperiju sa 5000 zaposlenih. Ili 25 koliko je Mišković imao u jednom momentu. Dakle, to je razlika. Znate, i ne treba juriti. Šta je problem? Ne treba naravno ni relativizovati, ne treba stalno pričati o prošlosti, što je naravno sada tendencija. Uvek su ovi pre gori od nas danas. To je uvek tako bilo i verovatno će biti u budućnosti kada se ovi promene.
Ali, znači, ne treba mešati babe i žabe. Lopove i sa njima je lakše izaći na kraj jer oni nemaju tu vrstu utemeljenja. Zašto je problem izaći na kraj sa jednim Miškovićem, sa jednim Ivicom Todorićem u Hrvatskoj, sa takvim ljudima? Zato što uzdrmavanje njih uzdrmava već državni sistem. Vidite u Hrvatskoj, oni se 5 godina bave već sada sa jednom privatnom kompanijom. Ne znam šta da rade sa njome. Ako je ugase, desetine i desetine hiljada ljudi ostaje bez posla. I N hiljada još dodatno firmi koje su povezani sa tim holdingom ostaje bez posla. To bi isto bilo kada bi se Mišković sada uništio, kada bi se priveo pravdi itd. Shvatate da su oni već toliko vezali za državni sistem na ovaj način o kome Mišković ideološki sada priče, da je to već sada postalo ugrožavajuće za sve druge. Tako da je to jedna organizovana grupa, a ovi drugi su drumski razbojnici koji još uvek gledaju da vam ukradu ovu, kako se zove, šoljicu ispred vas. Ma ima je ovih šokradu mnogo više. Nemojte, gospodine Pavlović. U srazmerama govorim. Kradu, kradu, pa naravno, daleko od toga, da ne bude da ja sada boliram Milo. Da ne citiram u Velju Ilića, neću. Kraducka je tako. Dobro jutro. Dobro jutro. Pozdravljam vas. I mi vas. I pozdravljam vašeg gosta. Pa htio bih samo da ga priupitam, da li malo da objasni pitanje vlasništva. Kad malo objašnjava to vlasništvo i kapital i tako dalje. Kako možda se reguliše u nekoj državi vlasništvo ako ne postoje sudovi koji regulišu to vlasništvo? Ako smo mi ukinuli zemljišno-knjižne sudove, a moj gospodin to ne pominje ni u jednoj varijanti, pa ko je taj koji katastar, jel? U katastru pravnici koji nisu pravnici, koji nisu sudije, regulišu vlasništvo. Pa da li je taj smer u tom pravcu u kome gospodin priča? Jeste, sigurno. Jer ukinuti vlasništvo, sudove vlasničke, zemljišno-knjižne sudove, je put ka tome, ostvarenju ovoga što priča gospodin. Jer ako neko pravi fabrike po Vojvodini, tamo gde poljoprivreda treba se izvodi, a ne tamo gde ima zemljište koje nije agrarni zagrad, onda tu nešto nije u redu. Dobro, razumeli smo pitanje. Znači, razumeli ste. Da, ja mislim, ali ja mislim da sam ja na to odgovorio. Šta sam ja rekao? Znači, moja politička ideja, Narodni slobodarski pokret kao partija, je od svojih 5 glavnih političkih ciljeva jedan definisao, koliko god to će sada zvučati možda ižvakano, ali suštinski neophodno, vladavina prava. I ja sam vam ovde rekao da jedini način kako ćemo se kao društvo suprotstaviti ovome i o čemu je gospodin pričao i onome o čemu sam ja pričao kada sam govorio o toj globalnoj ideologiji da privatne korporacije preuzimaju vlasti u državama. Jedini način je ta duboka država. Šta je duboka država? Upravo pravosuđe, tužilaštva, sudovi, skupštine, institucije drugog tipa, policija, službe bezbednosti, vojska itd. To je nešto što vama garantuje kao malom, običnom čoveku, spram nekih Miškovića, Vučića, Dačića, Parovića, kakvi god hoćete zlotvora ili dobrih ljudi, kako god će nas ko tumačiti, jedina zaštita običnog čoveka koji se ne bavi ovime čime se bavim ja ili čime se bave ovi drugi pomenuti, je da ima institucije ovog tipa. Dakle, što je gospodin rekao, sudovi. Da li mi imamo problem sa sudovima? Pa imamo. Još 2010. godine je krenula reforma pravosuđa i još uvek nije završena. Da li je bezvlašće u sudovima? Jeste. Da li su sudovi prepustili dobar deo poslova? Država je rekla, dobro, mi sad više nećemo da se bavimo naplatom, nećemo da idemo, da šaljemo na sudove prekršajne naplatu dugovanja, nego na privatne izvršitelje. I onda sada se pojavljuju priče da su i privatni izvršitelji postali milioneri u jako kratkom periodu, jer im je posao to dozvolio. Znači, država je jedan deo po evropskim normama prepustila na privatne firme i sada su i oni napravili svoj kartel. Pa sada su notari napravili svoj kartel. A to su sada privatne već firme. A to je država dozvolila u nekom periodu od 2010. na ovamo. I tome se sada više niko ne suprotstavlja. I mi lagano klizamo u to zaista da više neće imati ko da nas zaštiti. Kao obične ljude. Ili, ajde ja sad budem dovoljno bezobrazan, da obične ljude od nas političara neće imati ko da zaštiti. U interesu ovog gospodina je da se bori za institucije. Veliki interes je. Ne samo da se o tome priča u javnosti, nego da zaista insistiraju ljudi da to postoji. I onda će to svima biti ograničenje.
Srećne države se od nesrećnih razlikuju po tome što imaju ipak jednu dubinu koja čuva ljude. Znači, vi kad znate da odete na sud i da tamo sve zavisi od toga kakvog imate advokata, da li je on utaljen sa sudijama, da li on ima političke veze, pa to je jezivo osjećanje. A zamislite sad da se vratim na Miškovića od koga smo krenuli, ako se ispostavi da je on u pravu, pa da 2030. ili 2040. godine zavladaju potpuno privatne firme, pa šta ćete vi moći da uradite nekome ko je vlasnik tih privatnih firmi koje vladaju vašim životom? Pa ništa, ali jedan i drugi primjer koji nam dajete, zapravo taj scenario se već uveliko dešava kod nas. Tako je, ne kod nas, i na širem planu. Dobro, pričamo sad. Znači, braniti se od toga, to znači boriti se za suverenitet. A vi da biste se borili za državni suverenitet, morate se boriti za lični suverenitet. Da vi od vas nešto zavisi i da vi želite da od vas nešto zavisi. Znate, mi sad možemo da pričamo... Samo da vidimo ko nam se javi, može? Može. Dobro jutro. Dobro jutro, moje poštovanje. Ja sve vreme slušam vaš program. Ono što mene zanima, to je, često se spominje Miškovića, ja pitam šta je sa zakonom o poreklu imovine koji je dugo najavljivan, jer ja kada sam bila student, gospodin Kole Kostić iz Čačka koji prodaje Škode, imao je 3 krša, a sada ima imperiju. Uzgred, to nije nasledio od mame i tate, jer to je bila jedna jako siromašna porodica. Tata je bio zemljoradnik sa nekim hektar zemlje, preprodavao volove, a sada ima imperiju u Čačku. Čovek, kada sam ja bila gimnazijalka, je sada predsednik opštine u Čačku, a bio je konobar i pod nekim, ne znam kojim okolnostima, on je dobio neku fakultetsku diplomu kao i gospodin Kole. Prema tome, zašto se samo priča o Miškoviću, zašto se ne krene unutrašnjosti? Kole ima u Crnoj Gori ispostave, prodaje Škodu, po Beogradu. Taj čovek ne zna koliko ima novca. Odakle se vi javljate? On je negde u Čačku i niko ne obraća pažnju na njega. Odakle njemu toliki novci, pošto potičem iz tog kraja, znam da je čovek iz siromašne porodice, čovek koji je samo imao 8-godišnju školu i radio je u Pan Ekspresu kao magacioner. Dobro, razumeli smo sve. Hvala što ste se javili. Gospodine Parović, moram primetiti ovo neka manija da mnogi konobari postao doše predsednici opština. Baš to zanimanje nekako. Da, interesantno je. Ne znam što to ima. I u ratu u Hrvatskoj su, evo, Gotovina je bio konobar pa je postao general Hrvatske vojske. Očito da postoji neka, da postoji neka magična snaga tog zanimanja. Ali ja bih se nadovezao, gospođa, što je rekla. Ona je upravo, po mom mišljenju, ispričala jednu političku postavku za koju bi se vredilo i za koju se treba boriti. Ne znaju svi ljudi za Koleta ili ovog koji prodaje Škode. Više znaju za Koleta ovog Miodraga Kostića. Tako je. I ja mislim da se ne treba tu zakucavati na sad traženje svakog pojedinačnog primjera. Mi smo Miškovića pomenuli jer je na naslovnoj strani. Ajde da sad vam razumemo. Vi ovdje imate paradigmu jednu, dakle, i jednostavnije je objasniti to na primjeru nečega što svi ljudi znaju. Znači, za Miškovića svi ljudi znaju. To ne znači, naravno, da ne postoji drugi i gori. Ali za njega svi znaju i po njemu treba ravnati stvari. Ako govorimo, dakle, o temi na koji način su ljudi stekli kapital, na koji način sad upravljaju. Zakon o poreklu imovine, priča se o njemu, ali nismo odmah. Evo, ja, od kad sam počeo svoju političku karijeru, do dana danas se stalno zalažem za to i spreman sam da budem jedan od prvih koji će svoju imovinu staviti na sto. Ali znate zašto sam spreman? Zato što nemam previše. Zato što ste u opoziciji. Tako je. Znači, i onda sam spreman na to. Problem je ovdje što kogod sedne na vlast, vrlo brzo zaboravlja tu vrstu spremnosti pre toga. A još veći problem je što građani koji glasaju zaboravljaju šta su ovi obećali pre nego što su seli. I sad okreni i obrni. Koliko god opet da je to floskula, ali od ove žene, od svih ljudi koji se javili danas u vašu emisiju, zavisi naše ponašanje. Nas koji se politikom bavimo, nas koji pretendujemo da državu vodimo. Ukoliko znamo da postoji narod koji će ti presuditi ukoliko lažeš i ukoliko te uhvati u nepočinstvu, onda ćeš se ti morati ravnati spram toga i nećeš smeti da povlačiš poteze baš svakakve. To je integritet i suverenitet svakog građanina. Znači da
kad vidi nepravdu, da kad vidi da neko svesno manipuliše, da kad vidi da neko svesno laže, da ga onda kazni na izborima ovim ili onim, ili na građanskim protestima ovakvim ili onakvim. To je sve legitimno pravo integriteta i suvereniteta svakog građana. Ljudi, mi smo došli do toga da sad moramo da pričamo u političkom životu o bazičnim stvarima. Da kad imate pravo glasa, da ako prodate to pravo glasa za 2000 dinara, vi ste odgovorni zato što vam je došao konobar na vlast. Nije odgovoran samo onaj koji konobara postavio. Jer neko je to konobara glasao za 2000 dinara. Vi koji ne izađete na izbore ste također odgovorni. Džabe, vi posle škrgućete zubima na Twitteru ili na Facebooku ili u kafani ili ne znam gde. Vi ste odgovorni što vam je konobar došao. I nemojte posle reći da samo su odgovorni oni koji ih postavljaju. Pa oni koji postavljaju, koji imaju tu mogućnost danas, oni rade ono što mogu. Dobro. Znate, pa ja verujem da biste i vi postavljali konobar, jer ako postavite nekog pismenog čoveka, onda taj čovek neće da radi sve što vi zamislite, onda taj čovek ima svoj integritet, onda taj čovek ima svoj dignitet, onda taj čovek ima svoje razmišljanje da ne završi u zatvoru za 5 ili 10 godina. Jedan konobar koga ste vi izvukli sa dna kace i postavili ga na vrh, pa on samo gleda da se ne vrati na to dno kace. To je prirodna stvar. Ali je neprirodno da građani na to ne reaguju. Ja sam vam ovde navodio, evo, vrlo opipljive primere iz mog rodnog kraja. Nama je vladao dok nije umro čovek u mom rodnom kraju u opštini Sečanj, dok nije preminuo nedavno čovek koji je, za koga svi mi znamo, pošto je to mala sredina, 10.000 ljudi, da pije, da kocka, pa da kada je umro od toga. Znači, ljudi su znali da on kocka sa državnim parama. Znali svi. I pričaju po ćoškovima. Ali je pobeđivao ubedljivo na izborima. Znači, i posljednji izbor je dobio sa više od 50% podrške ljudi koji su ga sutradan pljuvali kako kocka, pije i ostalo. Ali na dan izbora ga... Pa, to mi trebamo duboko o tome da razmišljamo. Dakle, ja mislim, evo, troje ljudi se javilo. Njihova snaga može da bude velika. Dakle, oni moraju da okupe još 30 sličnomišljenika. Jer ovde se sada sličnomišljenici okupljaju 30 njih da bi dobili nešto. Hajde 30 njih da bi branili neki princip. Evo četvrti gledalac. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdravljam gosta i Tamaru. Postavljam jedno pitanje. Da li možete da pustite ono kad je Vučić dolazio na vlast, kad je on rekao borit ću se protiv korupcije ili ću podneti ostavku, korupcija razara ovu Srbiju kao guba šumu što razara. I isto tako svi znamo da u ovoj zemlji toliko se množi korupcionaša, da ono što je Vučić rekao, to veži mačku rep, to ništa ne važi. Gospodin što je rekao da postoji opasnost da svi, da postoje što više tih mafijaša, onda dolazi do revolucije. Narod kad ostane bez išta, narod je gladan i sada, mogu da pričaju ovi da je zaposleno, samo nezaposleni 10%, svi znamo da ima 50% da idu u inostranstvo. Narod kojeg opljačkaju mafijaši, koje je rekao, Vučić je rekao da će ih iskoreniti, ništa ne radi po tom pitanju, a narod podiže revoluciju na kraju. Eto to. Hvala što ste se javili. Ajmo kratko pa ćemo... Teoretski ste potpuno u pravu što se tiče revolucije, samo je jako veliko pitanje da li nama revolucija onda donosi nešto bolje ili nam konzervira stanje i još ga dodatno usložnjava. Dakle, ja sam pre pobornik, bez obzira što ja imam, čini mi se, taman godina da budem sin gospodinu koji se javio i da su revolucije svojstvenije mlađim ljudima. Ali realna situacija je da mi, nažalost, snagu za tu vrstu revolucije nemamo. Kritičnu masu za tu vrstu revolucije nemamo. Mi jedino što možemo uraditi jeste ta jedna vrsta evolutivnog skoka. A to znači da zaista svaki čovek shvati, a mi moramo da mu, makar odgovorni deo političke scene, medija itd., priča sve vreme o tome da je upravo snaga u njemu, snaga u mogućnosti da na izborima ili mirnim građanskim protestima utiče na nešto da se nešto loše ne desi. Ali da bi se to dešavalo,
moramo da se vratimo na sam početak. Ljudi moraju da imaju interes da nešto brane. Ako nemaju interes da nešto brane, onda to neće braniti. U Nemačkoj, ja je često navodim, a i predsjednik Vučić često priča o Nemačkoj, po mom mišljenju pogrešne primere navodi. Dobro. Zašto Nemačka danas ima svoje srećno društvo? Zato što njihovi ljudi ujutru ustaju u 6, u 8 su na poslu, do 5 rade. Ako bi u 5 računali šta su radili, uradili su to da su napravili bruto društveni proizvod ozbiljno veliki, od čega sve drugo finansiraju. Kod nas ljudi ustaju ujutru u 10 ili u 12, mlađi pre svega, idu u kladionice. Kad su Nemci išli u pivnice između dva svetska rata, a ne u fabrike, oni su napravili nacizam. Dakle, toliko o tome da bi oni bili srećno društvo da se nalaze u našim okolnostima. Ali pošto nisu... Možemo toliko da generalizujemo? Evo sad nas možda gleda neko ko radi u banci od ne znam koliko... Ne, ja govorim o dominantnom delu stanovništva. Dakle, nažalost, nama je dominantan del stanovništva neuposlen i ni ne trudi se da napravi to. Ne samo od sebe, nego da gura ka procesima da se to napravi. Nemci jedini nisu izmestili svoju industriju u Kinu, u Indiju ili već gde su se izmeštali. Zašto? Zato što su njihovi zaposleni upravo bili i glasači. I bili onaj odgovorni deo društva, srednji stalež društva, koji je branio i privatnu kompaniju, jer su većina kompanija u kojima oni rade privatne, ali su oni braneći privatne kompanije branili svoja radna mesta, branili svoj životni standard, branili svoj način života. A i te privatne kompanije nisu nalik na ove koje mi imamo prilike da vidimo, nego i oni imaju društvenu i državnu odgovornost. I onda su svi međusobno spregnuti. Pa Merkelova ne može da ide protiv velikih kompanija, velike kompanije ne mogu da idu protiv svojih zaposlenih i onda to održava sreću jednog društva. Ovde, pa ja pratim evo ovog nasilnika, već dokazanog nasilnika predsjednika opštine Brus, Jutku nekog, pratim to već koliko dana traje. Koliko žena se javilo sa... Pa je li moguće da u tom Brusu nema 10 muškaraca koji će da ustanu da mu kažu, bre, ajde u ćošak, što bi rekao vaš česti gost Velje Ilić? Pa vidite da nema. Jer nema. Pa vidite da nema. Pa čekajte, evo sad smo imali priliku da vidimo da je jedan drugi muškarac prebio svoju ženu, mnogo poznatiju u javnosti, pa i ovde isto se sad tu naslađujemo nad time. A nema društvene reakcije. Pa ko treba da reaguje? Pa društvo mora da reaguje. Znači, kada vidite nasilnika, ovdje sad ljudi okreću glavu od običnih stvari, dakle, kada vide nasilnika na ulicu, kada vide nasilje nad decom, pa li vi mislite da se to kasnije ne preslikava na sve pore? Preslikava se. Da, ima nekoga telefonskoj vezi, ajmo kratko. Dobro jutro. Dobro jutro, poštovanje našoj Balkan televiziji. Poštovanje, gospođo. Gospodine Paroviću, ja sam starija žena, mogu da vam budem baka, ali izgleda sada u ovoj zemlji dok dokažeš da si zec, ode ti stražnica. Prema tome, mi, onaj ko voli i poštuje ovu zemlju, on mora da bude častan, pošten i da tuče zmiju u glavu. Znači, samo hrabar čovek može da izađe na kraj. Ja neću da pljujem po svojoj zemlji, po svom predsjedniku, ali verujte mi da se ja stidim naše skupštine i koje kakvih epiteta jedan drugome i kako će da izgleda ovaj narod, šta ova naša deca treba da rade. Znači, iz siromašnih porodica više ne postoji srednji sloj, ne mogu da napreduju. Deca koja zaista imaju dosta i talenta i mogu da kažem jedan megatrend, ne može da se poredi sa nekadašnjom gimnazijom koja je bilo školstvo na visini. Jutro se govori na prvoj da su otvorene tamo neki kafići sa nargilama i ne znam koje kakvim, ja ne znam šta treba da se radi. Ja mogu da budem zahvalna predsjedniku Vučiću kad je postao premijer, lično sam upisala, ali sam navela imenom i prezimenom onome ko mi čini nepravdu. Dobro, znači, je vam odgovorio Vučić? Znači, on nije mogao da mrdne dalje. Gospođo, je vam odgovorio Vučić? Jeste, odgovorio je i završeno je, ali je dotle otišlo sve dok, mislim, hvala mu.
Odgovorio je, ali znači treba biti uporan. To je jedno. Drugo, dobro. Tamara... Nemamo više vremena, nemojte da se ljutite, evo pustili smo vas i razumeli vašu poruku. Ne treba biti na taj način uporan. Treba napraviti da stvari ne dolaze da razrešava predsjednik ili premijer, nego stvari nepravde razrešava nadležni sud. A vi shvatite, evo u ovome što je gospođa rekla, vi vidite isto svu tragediju našeg društva. Jer ljudi razmišljaju da treba da postoji nad čovjek koji će da rešava njihove dnevne probleme. Pa zato pa, i glasaju za Vučića. Pa, to je problematika. Dakle, to je problematika što mi podgrevamo to što su nas pogrešno učili da je jači jedan čovjek od organizovanog tima koji funkcioniše. Znači, to je problem. Kao što je gospođa rekla, skupština, institucije su nas stvarno ruinirane. Što po nadležnostima, što po ljudima koji sede u njima. Ali evo sad se postavlja pitanje. Ja nikada nisam imao, navodim svoj primjer, ipak se bavim politikom, javno nastupam i ostalo. Ja nikada nisam imao grube reči i ružne reči prema bilo kome. A znate kako se to onda tretira? Kako? Kao servilnost, ti radiš za vlast, evo sada nisi pljuvao nikoga. Znači, jer ovdje se sad očekuje da pljuješ, a da budeš pristojan. Kako je to moguće? Da ne iskoristim neke ružnije termine. Ako hoćemo pristojnost, ako hoćemo normalnost, onda trebamo da zaista to biramo. I kad imamo ponude, da onda biramo umjesto nepristojnih pristojne, umjesto jutke nekog ko nije jutka, umjesto ne znam ti nekakvih sve postoje, da biramo one ljude koji imaju integritet, imaju dignitet, imaju mogućnost da nešto pametno urade. Ovo što ćemo se mi naći jednom u mjesec dana na vašoj televiziji pa se izjadati ja gledaocima, gledaoci sebi, to, znate kako, nema neku preteranu upotrebnu vrednost. Samo organizovani ljudi mogu da imaju svoju težinu i mogu da utiču na stvari. Ovako razjedinjeni ne možemo. A opet mi ujedinjeni... Gospodine Paraviću, 5 minuta ostalo, a važno je da se to osvrnemo i na to interesuje me vaše mišljenje. Srbija ostvarila izvestan napredak. Dakle, postigla je izvestan nivo pripremljenosti u domenu borbe protiv korupcije i borbe protiv organizovanog kriminala, navodi se u godišnjem izveštaju Evropske komisije. Pa to su besmislene stvari. Ne kažem da nismo, ali generalno Evropska unija je u jednoj ozbiljnoj krizi. I vi ste juče vidjeli izjavu predsjednika Francuske, koja je jedna od dve dominantne države Evropske unije, da nema ništa od daljeg proširenja Evropske unije na Balkan, odnosno region Zapadnog Balkana, kako oni to kažu. Dobro. Da li nama treba sad veća poruka od toga? Dakle, rekao nam je predsjednik Francuske Emmanuel Macron da nećemo ući u Evropsku uniju u dogledno vrijeme. Ja mu se na tome zahvaljujem. Dobro. Zašto? Jer je to pošten pristup. Dakle, nećemo ući u Evropsku uniju u dogledno vrijeme. A šta je nama potrebno da bismo mi to shvatili? Da se ne vezujemo više za ono 2025? Nema potrebe, znači, dalje od toga. Rečeno nam je i sada trebamo da se organizujemo spram toga. Znači, svako ko vam sada priča o Evropskoj uniji, na način na koji su nam pričali do sada, je u najmanju ruku degutantan, budala, kako god hoćete da ga nazovemo. Da li je nama interes da imamo evropske standarde? Jeste. Ali su nam rekli da nas u tu organizaciju neće primiti u dogledno vreme. Znači, sada trebamo da se koncipiramo na način koji podrazumeva da, ponavljam, nećemo biti primljeni u Evropsku uniju. Znači, da treba sada da napravimo zaokret. Ne trebamo dalje da pregovaramo oko Kosova na način na koji pregovaramo. Ne smemo da im damo sporazum pravno obavezujući da bi oni mogli da pristupaju između ostalog Evropskoj uniji, u kojoj je rečeno da nećemo ni mi ni oni biti primljeni. Dakle, ne trebamo to da dajemo. Ne trebamo da menjamo ustav, da ga prilagođavamo njima. Zašto? Pa zato što su rekli da nas neće primiti. I još jednu jaču stvar je rekao Emmanuel Macron. U našu Evropu nas neće primiti. To je on tako rekao, ja ga citiram. Znači, ako imate vi vašu Evropu, pa oprostite, onda ćemo mi ovu našu da organizujemo kako treba. Znate šta bi im ja uradio da sam na mjestu Vučića? Intenzivirao bi dovođenje kineskih kompanija. E, to je veliki problem za Evropsku uniju kada im dođu kineske kompanije, jer su one konkurentne, jer oni imaju novac, jer oni imaju robu koju su na nivou kvaliteta njihovim. Da, ali Vučić to neće uraditi. Pa zašto? Budimo iskreni. Pa problem je što su ovdje duboko vezane strukture, okoštale, stoje već 50 godina jedni ti isti ljudi i naslanjaju se na postojeći sistem koji se raspada na naše oči. Znate, Francuska je danas jedina država iz Evrope koja bombarduje aktivno Siriju. Srbiju je bombardovala gotovo cijela Evropska unija. Svaka država je aktivno učestvovala u tome. Dobro. 20 godina kasnije,
samo jedna država je ostala koja aktivno učestvuje u bombardovanju neke druge. To znači da se Evropa menja. Dobro. To znači da tu postoji šansa u perspektivi za nas, za drugačije dogovore, za drugačije odnose i ostalo. Ali vas niko neće, ni danas, ni za 5 godina, ni za 10 godina. Ukoliko vi sami po sebi nemate dovoljnu količinu organizovanosti, potentnosti, volje, želje da učestvujete u kreiranju svog boljeg života. Sva suština je u tome. Ako hoćemo bolji i kvalitetniji život, mi moramo da imamo kao građani suverenitet, mi moramo da se borimo za taj suverenitet. Da znamo da od nas zavisi makar na glasanju nešto, pa da se tu ne prodajemo za 2000 dinara. Da znamo da organizovani ljudi su jači od pojedinaca. Da znamo da su strukovne organizacije bitne, da znamo da su nevladine organizacije bitne, da znamo da su političke partije bitne, da znamo da je demokratija kao takva bitna. I da se ona svodi na to da zajedničkim snagama nalazimo najbolje rešenje. Ako se mi prepuštamo ovome što danas imamo, onda smo u problemu. I verujte mi, podjednakom, koliko će god to kao floskula sada zvučiti, su u problemu Vučić koji ima svu vlast u ovoj zemlji i običan čovek koji nema nikakvu. Zašto? Zato što Vučić sa svom vlasti u ovoj zemlji, sa problemima koje postoje i u ovoj zemlji i na međunarodnom planu, pa ja verujem da bi on je sad rado dao da može. Ali mi nemamo ništa od toga da Vučić sada potpiše Kosovo, da Vučić sada pusti državu NATO. Mi nemamo ništa od toga. A sad da vam kažem razliku mog političkog delovanja od dobrog dela u drugog opozicionog, pola minuta mi treba. Ja nisam hijena koja se raduje da ovde se desi nešto loše. Ja nisam hijena koja je sa drugima u čoporu, koja želi da rastrga ono što je preostalo. I da navijam da onda neki Aleksandar Vučić napravi loš potez koji će nam svima zagorčati život dugoročno, pa da onda ja na tome profitiram. Ja sam čovek koji želi da napravi normalno stanje stvari, da sarađuje sa drugima, da li sa Vučićem, da li sa Jeremićem, da li sa crnim đavolom koji želi dobro ovoj zemlji, ili makar delu ove zemlje, ili makar delu interesa u ovoj zemlji. To treba da nam bude ideja vodilja. Ne da pljujem Koleta, Miškovića ili ne znam koga, nego da se zalažem za normalan sistem koji će staviti u ravnotežu i Koleta, i Miškovića, i Vučića, i Dačića, i Parovića, i Jeremića, i koga god. E to građani trebaju da znaju kao razliku i ja pokušavam to da im objasnim i zašto bi trebali da glasaju za nekoga kao što sam ja. Hvala gospodine Paroviću na izvanju. Hvala vama. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i svijeta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se pridružiti gospodin Dragoslav Cvetković, advokat. Četko.